E, prelazimo sada na našu sledeću temu. Malo da pričamo mi o modi, malo da ugovaramo. Mislim, to mi i Srbi inače radimo. Dakle, pored dobitnika ovogodišnjih Oscara, najveću pažnju javnosti uvek privuku hollywoodske zvezde na crvenom tepihu i ovogodišnja 95. dodela Oscara bila je u znaku belih haljina, ponako nalik venčanicama. Glumice su izgledale kao da su krenule da izgovore sudbonosno da od Oscarovke Michelle Jeo, Halle Berry, Jamie Lee Curtis do Eva Longorije. I sad je pitanje ko je tu od hollywoodskih zvezda i ove godine bio na visini zadatka? Čiji stilista je napravio najveći promašaj? Ko je ispoštovao trendove? Ko je tu podbacio? E, zvala sam u goste Jasminu Šupeljak, influencerku, i Ivana Radojičića, on je modni urednik. Dobro jutro i dobrodošli. Mislim, ovo neće biti ono ogovaranje iza leđa, nego sve u lice. Ovo ide sve u lice. E, dobrodošli. Kakav im je utisak one sinoćne dodele, odnosno preksinoćne dodele Oscara? Juče smo pričali o filmovima, a danas malo da pričamo o modi. Da ih vidimo, kako su se pokazali. Pa prvo i osnovno šok je bio da crveni tepih nije crveni tepih. Šta se dešava kad... Ja sam imala jednu ideju koju imam neko, nemoj to da govoriš. Ja kažem, taj tepih je prethodno bio toliko natopljen krvlju da je sada natopljen šampanjcem. Oni su samo to promenili, ali mislim da je ispalo bez veze što su se stopile toalete. Mislim, Ivane, ne znam šta ti misliš, stvarno, ovo nismo se brifovali što se kaže, ali meni to malo izgledalo sve, dosta nije bilo to kontrast. Svi su navikli na tu crvenu boju. Pa jeste, pa zato se i zove to crveni tepih, dodeluje glamurozno onako. Tako je, Cannes, Monte Carlo, sve da su ti neki veliki eventi su uvek taj, kad kažu crveni tepih, tu se zna da će tu da se vidi, da to odiše nekim glamurom. Ovako nekako bilo malo bezlično sad. Mislim da je krivac za to, kao i za mnoge druge stvari u modi, Anna Wintour, koja je na Met Gali, koja već skoro deceniju i po pretenduje da bude ozbiljan takmac red carpetu Oscara, menjala tu boju tepiha do besvesti, dodala dezene, tirkizno, sve ostalo, da su u nekom trenutku, mislim, ovi ljudi koji rade kreativu za Oscare, rekli, pa čekaj, a što mi ne, hajmo i mi nešto promenimo. Navodno, zvanično objašnjenje je bilo da je to zato što da se ne bi takmičilo vizuelno sa tim draperijama koji su takođe bile crvene, koji su deo scenografije ove godine, ali ja mislim da je zapravo to više bila stvar do trenda. Hajde malo da probamo da iskoračimo, hajde da učinimo to vizuelno zanimljivijim. Nisam siguran da su u tome uspeli. I onda na sve to imamo i taj trend koji se desio nije od kuda, jer mi kad smo bili prošli put ovde, da, mi smo pričali o tome, bit će proleće sve u jarkim bojama, bit će jaki kontrast i sve ostalo, odjednom se dešava ceo Hollywood je u belom. Da, ali zašto? I još gore u šampanj boji, znači koji je ista kao tepih. I onda ti dobijaš ovako, bukvalno jednu osobu koja stoji, ti sad i ne vidiš, uopšte meni ne dolaze te haljine od izražaja, a pogotovo mislim što ne nosiš kao venčanicu na dodelu Oscara. Venčanicu. Ajde da vidimo ko je bio u venčanici. Ajde da pustimo neke fotografije sada. Dosta venčanica. Da, pa da vidimo u stvari o čemu pričamo. Kad kažemo venčanica, evo, pogledajte, ja sam ovde, vi možete da gledate i da komentarišete, a sad će i naši gledalci to sve da vide. Da, evo je Michelle Williams u tom Chanelu sa ovim plaštom koji je ukrašen perlicama. Mislim da je negde ovo klasičan look za nju, iz toga nema nikakvog faktora iznenađenja kod toga. Barem bih ja rekao da to nije negde bila neka idealna prilika. Doduše, ja nisam ni neki fan njenog stila. Ovo mi se dopalo, ali samo zato što je u pitanju arhivski Alexander McQueen iz njegove baš poznate kolekcije Devojka koja živi na drvetu, i to je jedan redak primjerak haljine, ali Rooney Mara voli inače da bude u tome prva. Ne, ovo mi je možda jedno od najgorih izdanja. Mindy Kaling. Evo, na primjer, ovo je potpuno jedan ono wedding weekend look kompletno. Ali toliko se videlo da to njoj ne prija ta kreacija da... Ovu haljinu bih ja volao da vidim na Jasmini, ali ne bih volao da vidim na jednom crvenom tepihu ikada. Volao bih da vidim na Jasmini, pijemo proseku u ovome. Sve se stopilo, da. I sama činjenica da ona toliko lepa samo vadi ovu situaciju koju uopšte nije ni glamurozna. Ovo mi je definitivno, ovu devojku obožavam, ali ovo je najveći promašaj. Ovo je bukvalno, ja pritom volim tu devojku. Je li ovo Versace? Jeste, i volim Versace. Ali pazi, nisu ni od njene figure uspeli da izvuku najbolje, jer ona tu imate neke skoro široka ramena, skoro ragbi, neku formu. To je, na primjer, eto... I tu neku veliku ruku, ja? Da, sve. Ja sam se ispostavila, to nama Obama promašaj večer. Evo, sad sam im rekla da je to meni, jako je to dobar Versace i sve, meni je stvarno ovo promašaj te večeri. A ovo, na primjer, može na Charlize Theron da bude
idealna varijanta, ali ne, prosto ovde nije funkcionisalo dobro. Mislim, ono što mi kad pričamo o crvenom tepihu, zaboravljamo ovako udobno zavaljeni, što u studiju, što kod kuće gledajući Oscara, jeste kolika je ta politika saradnje modnih kuća i koliko je to njima reklame, jer vi kad pogledate danas u vreme kad su influenceri svuda, izvinite Jasmina, jedino mesto gde influenceri još uvek nemaju taj ogroman impakt je dodala Oscara. I zato se hollywoodske zvezde tu negde trude da tu uskoče maksimalno sa tim bombastičnim modnim saradnjama, sa tim nikada viđenim haljinama i prostor za grešku je, čini mi se, iz godine u godinu sve veći, a ne sve manji, uprkos tome što gomila ljudi radi, ali mislim ali ne znam da li ste primetili da Kate Blanchett koja je po meni... Evo, dakle, opet bela haljina. Ovo je gospođa koja je dobila Oscara, tako? Michelle... U 60. godini napokon, što bi se reklo. Ona je prelepu poruku svima poslala da nastave da se bore i nadaju, eto, ona je to uspela, ali što se tiče da, opet je to bela haljina. Ali, na primjer, ovde smo videli nju zbog njene harizme i njene pojave, a ne toliko haljinu. Na primjer, haljina je lepa, ali ona od svih venčanica koje smo videli, da se tako izrazim, ova mi je možda bila najmanje problematična iz prostog razloga jer je ona nekako u svemu tome bila na ti. Evo, vidimo je sad upravo tu. Ona je blistala, tako da iako možda to nije moja omiljena haljina, definitivno jedna od boljih izdanja. Da, ja se slažem. Meni je, na primjer, to bilo jako simpatično što, da se malo pre sam to krenula pričam, Kate Blanchett godinama propagira, reciklira svoje stare haljine, stare, mislim, to jesu u stvari stare, ona je nosila tu jednu, mislim, tri puta istu haljinu, 2000 lupam, sa 14. pa 16. pa 20. na primjer, a sad ovo isto, ja koliko sam shvatila, nešto što je izvukla iz svog starog, da kažem, opusa, Louis Vuitton je nosila, ali nešto opet tu doradila. Ja mislim da imamo fotografiju Kate Blanchett u Louis Vuitton. Meni je to, moje to omiljeno izdanje s ove dodele, zato što, na primjer, recimo, tačno kači onaj modni moment koji se ne reciklira pretarano često, a to su onaj predratni glamur. Ovo je ono, baš onako vreme skoro crno-belog filma i ta neka dramatična toaleta, to je, na primjer, to se meni jako dopalo u tom smislu i mislim da je u boji bilo dobro rešeno i mnogi ljudi su komentarisali da ona realno bila pokradena za Oscar ove godine, onda je ona rešila da bude statua sama za sebe i da je to boli uvod. Pa dobro, jeste, pričalo se u stvari između njih dve je bila dilema koja će dobiti Oscara. Ali, mislim, sad ja, znaš, uvijek doživljavamo tu Ameriku, Hollywood, da su nešto mnogo važniji od nas, da su mnogo bolje organizovani, da to iza ljudi stoje, timovi, stilista, šminkerna. Pa istina, da, verujem da jeste. Ali isto tako, da bi ti taj tim nešto dao, ne može da ti ga obuče ako ti to nećeš. Dakle, ti timovi prate verovatno ukuse svih tih velikih hollywoodskih zvezda. Mislim, teško da nekome ko ima takvu karijeru, recimo kao što ima Rihana, može neko da kaže, e, nosit ćeš ovo i nema priče. Je li tako? Pa, apsolutno se slažem s tobom da je to potpuno nemoguće nametnuti nešto što neko, na primer, upravo Rihana. Mislim, mnogi sa mnom neće složiti, meni je njen stil nešto što uopšte nije moj modni pravac i meni se to ne dopada kao lično meni, ali vidim da on ima horde svojih fanova i da svi kažu, a sad to opet nije moje mesto da ja kažem, jer se meni ne dopada, ali ako većina ljudi koji nju prati, voli, kažu da je ona sad, na primer, baš super, to da kažem, ubola, znači to je njen stilista. To je jedna određena frakcija modna, što ja kažem, tih novih generacija kojima je taj neki street style u krvi. U krvi, tako je. Pa dobro, da, ona je došla u toj crnoj haljini, dakle, trudna. Šta je ona? Mene su, ne, Alaja je bio na njoj, sad će bio na Gagi, obe su mi izgledali kao Pepeljugine sestre, to je isto, nisam, iako ih jako volim i, na primjer, mislim da, za razliku od, recimo, Jasi, ja baš mislim da Rihana ume da izvede to da visoku modu nosi kao da je trenerka i da trenerku nosi kao da je visoka moda i to je njen prosto negde onako veliki talenat za garderobu. Ali konkretno što se tiče njihovog izdanja, prvo mislim da nasuprot ovoj celoj belini, taj njihov onako skoro gotički izgled je parao oči. One su bile u crnom, je li tako? Obe. Da, ja mislim da je Lady Gaga nosila sa Revije haljinu koju je nosila Gigi. Bukvalno Revija bila pre nedelju dana, da, Gigi. Mislim, ne možete posle Gigi da obučete ništa.
Čak i ako ste Gaga. Gaga je meni bolje izgledala onoj majici na bini nego u haljini na red carpet. Da. Mnogo bolje, tako. Mnogo bolja fora bila. Slažem se. Ali kažem, znači, jako ali mi u stvari nismo ni na Lady Gagu navikli to kao sređena kosa, crveni karmin, kao haljina. Mislim, to ali nije Lady Gaga. Kao malo, kao krinolina, ovako balska, kao mislim, to pa sam malo tim nekim bondage elementima. Da, malo elementima. Je kao dark moment. Da, ali ona svakih par godina pokušava da nam se plasira tako kao jedna hollywoodska glamurozna lepotica. To je bilo kad je bio Star is Born, ceo medijski ran, ali je tad izgledala fantastično. Jeste, ali ona je poštovala očigledno baš svoj tim, nije ona tu mnogo iskakališina, nije ona, nije se, da kažem sad opet, air quotes, nije se ona tu mnogo pitala. Mislim da je ona tu prepustila timu koji će nju da napravi. Svarno misliš da se ne pita? Ja mislim da je ona prihvatila savjet svog stilista i da je zato blistala. I čim ona iskuči malo išina sa svojim nekom idejom, to očigledno, onda nije epic fail, ali nije baš nije epic. Da, šta je bilo sa Nicole Kidman? Evo, sad ćemo mi da vidimo. Dakle, Nicole Kidman je jedna doživjela, i to nije fair, dakle, od ono jedne od omiljenih hollywoodskih zvezda do toga da komentarišemo da je izbotoksirana, previše urađena, sad ne komentarišemo to, sad ceo svet priča da je bila pijana i loše obučena. Mislim da Nicole ne može da je Nicole plasirajući decenijama tu neku napadnu savršenost u medijima zapravo pogodna meta za to, tako da šta god ona sad uradi, ako bude bila besprekorna, ljudi će reći ona je ledena, ako ona bude ovako trudit se da bude spontana, ljudi će reći ok, nešto nije tu bilo u redu, a da, pod dejstvom alkohola je, da, ali konkretno mislim da se to je bila pripita, tako su, to je prvi nastup bio pripita, a onda i pijana. Ma da sećate se recimo kada je Jenna Lawrence pre par godina, odnevno par godina ima malo više, pala na bini u onom Dioru fenomenalnom roze. Pa dešavalo se razno. Tako da možda je realno i bolje biti malo pripit na Oscarima. Možda one znaju bolje to od nas. Privukla je pažnju svakako, haljina je stvarno, mislim, onako kao, na primjer, za neku malu maturu u nekom malom gradu, Texas, na primjer, pa neki mali grad pored. To je moje, mislim, mišljenje. Da to nije haljina za nju, mislim da bi na njoj neki Armani prive mnogo, mnogo lepo. Paradoksalno, ovo jeste Armani, ali su mnogo da iskoriže. Što je prenosila, na primjer, ta neka svetloplava nijansa koja je od svile, ne ove šljokice, ne... Tako da, ne znam, ona je izabrala svog omiljenog dizajnera, ali je promašila materijal i strukturu koja, ona žena meni, iako izbotoksirana, nemam ništa protiv, ona ipak ima određene godine, trka u Hollywoodu sa godinama je najpoznatija i da je jako teško tamo, kako kažu, dostojanstveno stariti. Pa je, stariti uopšte. Ono nedozvoljeno je. Tamo je to zabranjeno stariti. Osim ako niste muškarac. Ako ste muškarac, oni prelepo stare. Onda jako lepo stare. Da, pogotovo John Clooney, Brad Pitt. Njihove bivše i sadašnje supruge, one ne smiju, imaju vratno ugovor neki. Znači, kažem, jeste je bila verovatno i malo pripita. Ja sam pratila, nisam spavala uopšte. Ja sam čekala i pratila za malo da bukvalno se da zaspim i da propustim neke bitne momente. Ali što se tiče mode ove godine, ako to kao neko mene pita, nije baš bilo briljantno. I mislim da ima veze s tim bež tepihom koji nekako nije dozvolio da se to sve, možda što je bilo i kvalitetno, istakne. I tu ima nečega. Da, ali ja sam recimo, juče mi je bila Sandra Perović, pa smo pričali to o Oscaru, o filmu i o nagrađenima, ali to je bio recimo moj utisak, da mi više nekako nemamo, nije se složila sa mnom, a baš me interesuje šta vi mislite, da više na Oscaru nemamo te velike mega zvezde. Nekako je sve ove godine bilo tako ravno, iskoči, ne znam, Nicole Kidman, iskoči po neka zvezda, dobro, Kate Blanchett i tako dalje, ali nema tog, to nije bilo centralno mesto na kome se ceo Hollywood pojavio. Razmazili smo se u tom smislu, mi sad već, pošto u ovoj duboko smo već u ovoj digitalnoj eri, mi smo navikli da od svih poznatih ličnosti znamo to otprilike šta su... Jao, Halle Berry, izvini, molim. Ne, ne, da, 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 ne. Što se prekidam. Jao, to je bilo jao. Ja nisam inače nikada nešto pretjerano bio fan njenih izdanja, čak i kad su ona bila mastičnija, ali ovo, zašto bi neko želao ovo sebi da uradi ili zašto bi ovo neko drugi hteo da uradi, ovako jednoj divnoj ženi, to će ostati misterija ovih Oscara. A je prezgodna? Mislim, Putena zanimljiva, senzualna jeste, ali stvar je u tome što mislim da to Amerikanci sad rade. Oni kompletno pokušavaju da iskorače iz te, kako da kažemo, zone komfora stilske i onda ulaze u neke vrlo
čudne modne eksperimente. Sad, da li je to pitanje što ste rekla tima ili same zvezde ili kombinacija nesrećnih faktora, ali mislim da ti kad pogledaš recimo kanski crveni tepih, potpuno druga priča. Jer oni nemaju potrebu da zastane svaki put. To što ti kažeš, mi smo se razmazili, mi sad očekujemo da svaki put nas neko oduševi svaki dan nekim novom modernom kombinacijom, nekim pojavljivanjem. Ne, ali ja želim na Oscaru da vidim nešto što bi... Tako smo ranije bili ko klinci. Ko vidiš na Oscaru nešto i kažeš, Bože, šta bih dala za ovu haljenu, ne znam, Angelina Jolie, ona crna, što je sa... Da, pa znači ona je čuvena haljena, mislim, sa zelenim indjušama. Pa da, ali baš sam čitala negde i kako je pričala, kako se zove, Cindy Crawford, kad je išla na dodelu Oscara u jednostavnoj crvenoj haljeni. Dakle, ovde je svega previše. Jel' tako? A da li ste vi primetili koliko, sigurna sam u stvari da jeste oboje po mrežama, ali to vjerojatno sad i gledalci isto su primetili, da je veliki broj novinara, modnih stručnjaka i sve napisao kako je Cara Delevingne trebala dobije Oscara za haljinu. U ona se, tu super snašla. Pogotovo što je ovo jedan trenutak... A to su te jedno, mislim, kao jednostavne... To ona je crvena, ona je ogromna, ona ima džepove, ona ima taj cvet tu koji je na... Ona je toliko lepa da ne možeš... Imala je jedan moment kad je snima frontalno kamera gde ona bukvalno kao, pa što ona pre svega model, mislim, i glumica i model, gde ona kreće ka toj kameri sa onim predivnim očima i savršeno šminkom i frizurom i bukvalno ona glumi samu sebe. I ona je tu... Pritom nju smo mi videli u svim haljinama, znači mi smo tu ženu videli u kreacijama svih dizajnera tokom njene modelne karijere. Ta žena je, da kažem, ona je inače royalty. Ona je inače ta devojka u stvari royalty, ona je, njoj su, ima nekog iz sera i lorda i tu plavu krv, njena sestra je popularna popi, mislim, majka je. E sad, ona se borila s tom zavisnošću. Sad, pošto, jel imamo, samo da vidim, ja tražim da vidim, jel imamo tu crvenu haljinu, ako nemamo, pošto nemamo, nju nismo izvukli. To je li sab, jel tako? Da. Evo, samo da pokažem, jer nešto sam na telefonu. Da vidim o čemu pričam, jer je ovo stvarno savršeno, da. Savršeno je, ogrlica, haljina i to je to. Ona je pobedila, mislim, ona je pobedila u svakom smislu, jer ovo njeno, to je prvo pojavljivanje posle onog intervju u Vogue, tako? Vogue, tako je. Gde je pričala u borbi sa... I posle ovo skandala u septembru, kad su je izbacili sa aviona Jay-Z-a, ja ne mogu da zamislim što u životu treba da uradiš, koliko treba da budeš pijan i drogiran da ti... Što su izbacili sa aviona? Ona je bila, bukvalno van sebe, tako je krenula ta njena, sunovrat, bila potpuno van sebe i recimo na TMZ-u ili na Page Six-u je bio, recimo, šestominutni klip gde ona žena, bukvalno, bez čizama po nekom travnjaku, koja drži u ruci baulja, njeno kuće je uznemireno, asistenti su unezvereni, niko ne zna šta će desiti sledeće, zaista je izgledalo onako da prosto budilo asocijacije na onaj koncert Amy Winehouse, bukvalno bila ta vrsta unezverenosti. I nakon čega je ona konačno ušla u jedan celoviti riheb, pošto je pre toga imala samo one neke kratke epizodice, kad oni odu na reset. Malo se kao popravi. I ovde je bila po PS. I ovde je sad došla, ona je stvarno zablistala, što je predivno, jer ona je jako mlada i baš bi bilo žalosno, ne da je Bože ovo što pominje im i Winehouse celu tu tragediju, ali evo, ja mislim da je ona je moj utisak za Oscara, stvarno. Mislim, iako žena nije ni bila u konkurenciji. Ma nije dobro, ali to je Oscar, da vidimo sve koji su poznati i da zablistaju. Jamie Lee Curtis, dakle, i njen povratak i filmski i Oscar. Ja sam umoran od šljokičave teksture generalno, pošto se ona dešava toliko i od ove kristalima izvezene, jer, na primjer, recimo, sad uđete u bilo koju ranju masovne mode oko nove godine i sve je u ovim kristalima i onda kad to vidim na crvenom tepihu, ja sam nekako onako umorno mi to deluje sve kao loša. Da je ovo obukla Jennifer Lopez, to bi bilo skroz okej. Da, ali mislim da Jennifer Lopez bi ovome pravila palačinke, mislim, realno, to je potpuno drugi fazon, ali da, tako da je. Apsolutno. Zato to baš meni nije za nje. Za njene nekako, njen stil uopšte nije taj, ni ova frizura s ovom haljinom nikako, ni njene godine i ova, nekako opet kažem, kao za matursko veče, neko... Ne znam, meni se to uopšte nije dopalo. Ali toliko nju poštujem da mi je prosto neprijatno da kažem nešto protiv njene haljine. Pa dobro, ali u stvari haljina treba da oslikava, zato kad sam rekla malo pre, ne može samo stilista. Ipak
ti to nosiš. Ona treba i da zna ti svojom ličnošću, treba da umeš da izneseš nešto što je neko stavio na tebe. Meni i ovo isto promisli. Ja sam iskreno mislio, moram priznati, da kad sam vidio ovu malu sliku, nešto gledam na Vogue sajt, recimo, dok je trajala ceremonija, da vidim šta je to. Florence Pugh, koja je britanska glumica, što je bila u žiži onog celog skandala sa Olivijom Wilde filmom Don't Worry Darling i ona je niska jako. Niska. Ja sam mislio, pošto je toliko mala slika bio onaj thumbnail na Vogu, ja sam mislio bukvalno da je Kylie Jenner, zato što je imala tačno tu vrstu, jer ja nisam mogu da zamislim ovu vrstu banalne toalete, ni na kome osim na Kylie Jenner. Zaista nisam mogu da vidim s tim šorcem. Jer ovo je šorci preko ovaj lepo zavesan. Da, cipale su potrebne. Ove cipale su zaista paklene. Ok, može biti niska i može to nekako regulisati, ali ne na ovako. Ali mislim da je ovo, na primjer, recimo jedno od gorih izdanja koje će proganjati u godinama koje dolaze. Jao, Eva Longoria. Evo, Eva isto ima haljenu J-Lo za pravljenje palačinki. Ovo je sad Nedimi Ručak, da, ali fantastično. Ali to je ljudi Evin stil. Sad ovde nije do stiliste. Ovo je stvarno Eva. Ovo je, i ona je sa tom haljinom na ti, to je ekstremno, ona je nosi, vidite kako je ona uopšte nije nekako sad ophrvana tim kristaljima. Ovo je takođe viđeno jedno milion puta, ne znam ko je ovo fino dete, moguće da je ona Chloe and Halle, pa jedna od njih. Da, ne znam nija ko je, ali delo je kod Veruša, uz one sve bele. Da, ona je tu zapravo. Kod Veruša koja nema brusalta, čisto da vam kažem. Šta će je noska? Da mislim, malo je to. Ova haljina je meni bila jako lepa, čak i taj plašt mi je bio sve to, ali mi to nije bilo uopšte što ti kažeš uzbudljivo oskarovsko izdanje. To je mogla da bude bilo koja haljina za bilo koju drugu priliku. A stvarno mnogo šljokice. Ja vam kažem ovde kao da je Jennifer Lopez došla i rekla svi ćete se obući kao ja kada idem na koncert. Imamo neke moje haljine da iskoristite. Evo sad ćemo mi te moje haljine lepo da izuzimo za mana. Nemojte da se trošite, sad će vama Jennifer to sve da se. Evo recimo ona nije poslušala Jennifer, jel da? Pa bolje da jeste. Da. Ja na primjer recimo sa tim jarkim bojama na crvenom tepihu mislim da je to isto jedna ideja koju smo puno gledali prethodnih godina kad su te neke žute i tako. Susan Sarandon tu uopšte ne moramo komentarišem, ovo je bukvalno haljina za svadbu, ali mama od mlade, to je taj look. Mama od mlade. Meni se sviđa kako se zove njen stil inače, ali ovde ne znam zašto je obukla onu. Kao da je statua Oscara, mislim, tako izgledala. E, ali nismo muškarce komentarisali. E, muškarci su bili sjajni. Stvarno? Iskreno, da. A to bar nije teško, jel da? Pa, joj, dešavalo se im bude jako teško da baš promaše ove godine bilo. Jao, evo je. Da. Ako sam rekao, jao, evo je. Jao, evo je. Dajte, pustite da vidim. Da, to je to. Mislim, stvarno, ovo je savršeno, jel da? Sve kako treba. Sve kako treba. I evo, tačno ovo što priča Jason. O ovome pričam kad pričam o tim nekim kao svilenim teksturama jarkih boja, to tako para oči na ovom tepihu u belom. Ja, na primjer, evo, opet još jedan primjer toga, to je Winnie Harlow, koja je stvarno fascinantna manekinka i sve to super, ali kad znate da će tepih biti tako sveto i da će sve biti pastelno, a vi ste u tako jarkoj boji, to nekako baš klešira sa svim, klešira svojim zlatom iza. Ne može, da. To je, na primjer, da je prethodnih godina bilo, kada je tepih bio crni. To je ono što ja kažem, kad ti pogledaš to tako, onda to nikako ne ispada dobro. Ovaj plašt mi je bio zanimljiv i mislim da je to shodno negde generalno njenoj ličnosti dobar odabir haljine, isto kao sa Malalom i ovim... E, ovo je da, ovo je meni isto bilo odlično, moram da se složim, ovo mi je bilo... Iako su šljokice, ja? Da. E, to sam htjela kažem, ovo jesu šljokice, ali potpuno je njen personality prati... I skulpturalna forma je ta bila s kapuljačom, to je bilo dosta, odnosno sa tim velom, da tako kažemo, koji je u duhu onoga što ona inače nosi. Opet moram reći, kad su ove haljine u pitanju, ja bih razmislio dva puta da li treba da budu baš za Oscar. Ili za možda plažu. To je inače jedan stilista davno fenomenalno rekao, mislim da je baš Brad Goreski što je radio sa Rachel Zoe, kaže u Hollywoodu je ili Oscar veče ili je bilo koje drugo veče koje nije bitno. E, to je to. Tako, ovo je za ono drugo veče koje nije bitno. Da, ali ne pričamo o... Ti si krenula o muškarcima, da kažeš. Dakle, tu je sve bilo u redu, ja? Bilo je super, bilo je lepih, predivno su bila neka malo neobična odela. Ja sad kad bih gledala slike, znala bih ko je šta nosio, jer sam ja naravno, kao i sve žene, kad kažu, pa za koga se žene oblače? Pa za druge žene, ne oblačimo se mi za muškarce baš to. Evo ih, malo muškarci, malo njih da vidimo. Prethodne godine je možda više bilo tog eksperimentisanja sa klasičnim muškim black tie-om, pa su menjali boje sa koja i ostale te neke elemente. Ovdje su išli na siguricu. Išli su na siguricu, većina, jedini koji je tu nešto malo pomerio je bio Austin Butler, jer on je i dalje u toj svojoj ulozi Elvisa i on i dalje se... Ja, da, on je i dalje kao...
on je i dalje kao da nije, da, kao da nije izašao iz... Jeste, ali razlika nije pretredno velika. Ne, on i dalje mu mufla dok priča i to. To je meni fascinantno. Pa imali smo dobrog... Koji je nosio Gucci, je bio fantastičan, jedne pantalo... To je bilo, da kažem, nije bilo klasično kao... Evo, Goleni Kravic, on je kategorija za sebe. Ali on je nosio Saint Laurent. On je nosio Saint Laurent, to znam 100%, ali on se obukao kako se oblači inače. Rockstar, mislim, i to je to. Bilo je nekoliko dobrih Saint Laurenta, bilo je lepog Guccija, mislim, u izvođenju raznoraznih, da kažem, i glumaca i nekih tu gostiju, ali nisu se, što kažu, nisu se blesavili. Nisu, ne, ne. I nisu odstupali od toga da je to crveni ili bež tepih, sad kako se kaže, red carpet. I jako su poštovali dress code, nisu se oblačili kao žene, a muškarci su... već su poštovali to svoje muško u sebi napokon. Da. Malo dozvali. Što je retkost u poslednje vreme. Pa, pored Harry Stylesa koji nosi stalno sad neke suknje, ja više ne znam. Harry Styles stalno nosi Jasmininu garderobu. Stalno nosi moje stvari, ja ću mu pišem mail. Čoveče, ne možemo tako. Ne možemo isto da se oblačimo. Ali me interesuje, dakle, ovo je trka modnih kuća, u stvari, je li tako? Uvek. Uvek. I to olimpijada. Olimpijada. Ali bukvalno. Jel da? To je strašno. Pa tako je. Jel one kupuju ove halje? Ne. Niko ne kupuje. I to se, zavisno od toga koliko si velika zverka, dobiješ je ili moraš da je vratiš, zato što nekad se dešavalo da prosto oni samo pozajme tu haljenu na jedno večer. Recimo da mislim da je jedina osoba koja uvek insistira da ima sve svoje oskarovske haljene, Gwyneth Paltrow, doduše ona ima verovatno i prostora da to sve pohrani. Pa da, ali se uvek pred Oscara kreću da se pojavljaju ti članci u raznim i svetskim medijima gde, sad sam čitala gde koja zvezda drži svoje haljine kada je dobila Oscara. Dakle, uglavnom ih sve imaju kod sebe. To je ta haljina. Ali ne kupuju ove. To izgleda otprilike ovako. Ja sam, na primjer, Jovana, tvoja stilistkinja. Dobro. Ja komuniciram sa 5 modnih kuća godinu dana pre Oscara, ali sa kojima ti već koegzistiraš negde kroz svoju karijeru. Znači ti imaš određenih par, ima previše, ljudi nisu svesni koliko ima jako dobrih visoka moda, koliko ima imena. Sad kad kažeš 5, ti kažeš pa njih ima 5, njih ima 15 minimum. Nego 5 su se probili u prvi red sa saradnjom sa poznatima. Sa poznatima. I sad ti i ja zajedno biramo. Međutim, onda se to najčešće nisu modeli sa revije što je Lady Gaga uradila. To su najčešće custom made haljine za Oscara. Kao, na primjer, recimo Rijanina. Tako je. I sada ti imaš 3 gotove opcije i ti na kraju finalno sa stilistkinjom svojom, sa mnom, na primjer, ili nebitno je tu, sad mi biramo jednu. I dešava se da u posljednjem momentu promenimo da to bude ipak jedna od te 3, a ne ta koju smo 100% rekli da je ta. Znači, te modne kuće do kraja, u stvari ja mislim da oni na kraju krajeva biraju od iste modne kuće da budu to nekoliko modela. Koliko se seća, sad ja sam to jako istraživala pre, sad se više time, se to mnogo sve promenilo. A i proces više nije pravolinijski zato što se nekada desi da prosto u poslednjem trenutku, pošto realno uvek se govori ko će Oscara dobiti, ali nikada to do kraja nije finalno. I onda prosto i modne kuće negde imaju kako krene ta trka i lobiranje da bude intenzivnije, krenu zapravo i manje više da razmišljaju u pravcu da će to biti haljina koja će zauvek biti slika, kao recimo Gwyneth Paltrow u onom roze Ralph Laurenu, koja će prosto ući u istoriju mode, ili će biti neko izdanje koje možda neće biti tako... Kao ove venčanice koje niko nije, ili ove šljokice koje niko nije ni registrovao. Sada kad bi se vratilo svi iz početka, ispred sve troje, i sad da znamo opet sve dizajne, mi opet bismo nešto pomešali. Jedina haljina koja je ostala je ona crvena. Dakle, da ti kažeš, a ona i nije sad neka nova moda, mislim, nije nešto što nije viđeno, je li tako? Da, i to je interesantno, dakle, od svih ovih haljina, kada bi stavili sve haljine pre tebe, ili bi želala neku da obučeš? Ne, osim ono što sam stavljala i na moj Instagram, samo Karadele, to bih voljela i to bih mogla i da obučem čak. Mislim, jer ona ima džepove. Pa da, fenomenalno. Samo, može bukvalno, mislim, ne može na starke, naravno, niti ja nosim baš nešto često starke, ali to je model koji može da se iznese i, kažem, u Beogradu na neki predivan event. Ne mora da bude red carpet, ali stvarno je nešto što može da se nosi. Ali jedna stvar koju ljudi ne znaju, a ja, baš kad sam bio u Njujorku jednom kad je bila Met Gala i kad smo, naravno, to je bio sad glavni događaj, kao čekaš da oni svi
svi dolaze i to sve ostalo, koliko njih uopšte ne sedi u tim haljinama u kolima. Vi mislite da su oni ušle u limuzinu i kao to ne. One bukvalno u kombijima se drže kao u recimo 24-ci autobusu, tako, zato da se ne bi se izgužvalo ako je nešto elaborativno i tako one provedu tih nekih tup. Te posljednje trenutke pred najglamuroznije svoje pojavljivanje, zaista onako tako kao viseći u kombiju. Da, to je to. Ili, na primjer, recimo, ako je neka baš kao duga suknja i to, onda se to onako prosto preturi gore, pa onda onako sedi u tom oblaku tila pridržavajući. Bio, recimo, bio sam tu. Ali stvarno je, Kim Kardashian je napravila potpunu novost kada je reč o tome šta se može u garderobi, šta ne. Dakle, evo sad u Milanu sam gledala da ne može da hoda u onoj svojoj Dolce & Gabbana haljini. Toga nismo imali na Oscaru. Ali ona generalno uvek, ona baš kuburi sa tim momentom, ona je toliko voli modu i toliko je se raduje i toliko je ambiciozna da sve ponese, a ona realno čak ni u nekim ležernijim stvarima nema taj hod koji bi se reklo da je kao samopouzdan i dobar. Tako da kad još je to onako stegnuto, tipa sećate se one Balenciage s onim trakama, kao to, ona je sve vreme bila kao ono kao trepi, ako si očetak. Ona je moja noćna mora modna. Ja? Iskreno da. Zašto? Ja dobijam napade, zato što ta žena stvarno sve samo ne oličenje, ni mode, ni ničeg normalnog. Da. Znači, ne znam. Ja nisam tako oštar u tom osuđivanju. Ja neću ništa da kažem. Meni je ona kulturološka ikona. Zalepite mi ono Balenciaga traku preko usta odmah. Ono što su nju umotali dok je ona. Da. Mislim da ona kraljica privlačenja pažnje, pa sad na bilo koji način. Apsolutno. Ja mislim da bi Warhol nju obožavao. Da je Warhol živo ovo vreme, on bi živeo za Kim Kardashian. Bila bi na svim, u svim bojama. Ali je nema na Oscaru. Da. To je, eto, još jedna od stvari gde ti realno vidiš da... A postoji trač da neće biti ni na Met Gali, molim ti, Ivane, uključi se. Da, to jeste, ali ja prosto mislim da je to upravo privlačenje pažnje, jer kao šta je Met Gala u poslednjih 5 godina bez Kim Kardashian... Pa ne znam ništa, i se stara strajna. I se stara svih, i kad se snimaju filmovi na Met Gali kao Ocean's 11, one su opet tu, Ocean's 8, pardon, one su opet tu, tako da mislim da će ona sigurno biti na Met Gali, ali eto, to je ona, ona je kraljica crvenog tepiha istočne obale, a na zapadnoj obali su, ovog puta bila Cara Delevingne, ali mislim, ne možda po čuvenju, ali po luku. Pa dobro, okej. Vizualno, mislim, ja pričam o vizualu, ja stvarno ne pričam o njihovom karakteru. Sigurno ne mislim da Cara Delevingne super devojka juče izašla sa rehaba, mislim, hvala Bogu da je dobro, ali nije baš neki predstavnik moralnih vrednosti za tu generaciju njihovu. E, ali to je, na primjer, kako je realno ta haljina sa sve tim prosto metaforičkim cvetom na ramenu, mašnom, ali kao prosto u obliku cveta, zapravo pokazuje to njeno kao ponovno rođenje u medijima, ili ona iskoračila sad. Eto, na primjer, kako možeš neku svoju fazu u životu, ili Cate Blanchett s druge strane sa tom svojom, onako, nekako nije mi ništa ozbiljnom kolumnom od haljine, koja je izgledala onako prosto kao bista neka, klasična. To ti je, na primjer, moment kad ti možeš zaista da pokažeš, da pošleš neku poruku svojom garderobom koja možda i ono govori i o tvojoj trenutnoj fazi, ili možeš prosto da budiš onako venčanici kao... A to je ono što ti s vremi govoriš. Niko ovde, osim par žena koje smo ali dajde, tako se izdvoje ti neki najkvalitetniji, niko ništa nije rekao o sebi sa svojim outfitom. To su toliko bezlični outfiti bili da sam ja stvarno skoro pa zaspala. Ali to su moji pratioci videli kad sam kačala da gotovo idem da spavam jer ovo više nema svrhu, ovaj Oskar koji traje do 4 ujutru u tom momentu. Ali ja mislim da se zato i te kvalitetne kreacije koje imaju kvalitetnu komunikaciju sa osobom koja ih nosi ističu. Jer ako ti nemaš taj svoj stav koji prati apsolutno ta haljina, nakit, cipela, koje se najčešće i ne vidjeli, negde uvek spomenu, ne znam zašto, verovatno što je plaćeno. Bukvalno kao Kajron. Oni su svi kao oglasna tabla, u stvari. Svi znaju sve, da. Nakit ima svoje obezbeđenje, to je na stvar vezi Oskara. Tako je, oni najčešće nakit iznajmili to po godinu dana ranije, zato što je to stvarno... I posle nekad kad je neka godina kad je moda malo maksimalističkija, dešava se da nema više dijamanata u Hollywoodu 3 nedelje za stilistički. Problemi prvog sveta. Strašno. E, mogli bismo da pričamo ovako još sat vremena, ali... Sve mi jasno šta mislite. Zaključak, ništa specijalno, jel da ovaj godin? Ništa specijalno. Ništa specijalno, dobro. Hvala vam mnogo što ste došli. Hvala vam na ovoj analizi, tako sviđa mi se to malo, tako sam baš namjerno rekla da ogovaramo. Baš smo ogovara. Lepo smo. Lepo, da.